Jesi kupila stan? Jesam, kupila sam stan za nekih meseci po 2, otprilike gotova, to je bio stan u izgradnji i mene su često napadali kao evo ova priča ima stanove, ovo ono snima se u tuđim stanovima. Pa normalno ću biti u drugom stanu dok se moj ne završi, mislim da ću biti, razumeš? Tako da čekam da se završi, otprilike meseci, onda mi kreće pakao, znaš i sam kako to sve funkcioniše. Onda je tu bila i kuća koju sam isto napravila, tako da mi je to... Pa ti se bacila u nekretnine? Da, ali to je stvarno najbolji način zarade. Mislim, shvatila sam vremenom. Međutim, tu su i pesme, koje isto, pesme uopšte nisu jeftin sport. Tako da sve me to košta i onda sam se fokusirala više na to. A što se tiče realitija i tih ljudi, mislim, nekim je sa srećom sve što dalje od mene. Koliko ti je reality doneo, na primjer, u karijeri sada kada snimiš pesmu? I je li ti lakše ili teže? Reality nosi neki vagon sa sobom koji, ja kažem da uđe Nobelovac u reality, pada mu sve u vodu, on je reality učesnik i to je to. Na primjer, to i meni bio problem do skoro. Ja sam skapirala, na primjer, evo dajem primjer, Lepi Mića bi čak da uđe mesec sutra u reality, on bi ga napravio. Da, jeste, izvrno bi. Razumeš, sve to tako funkcioniše, jer ti prosto nemaš prostora, nemaš sredstva da se opravdaš, šta god ti da pričaš, oni će govoriti nešto drugačije i ja sam se uvek, to je bila moja najveća greška, zato što se pravdam. I što se više pravdaš, to nešto dublje. Jer ja nemam telefon, nemam ništa da pokažem crno na belo da sam ja u pravu ili nisam u pravu, razumeš? I onda su oni mene kanali jer vide da se ja primam, da sam ja primalica i da prosto se iznerviram zbog sitnice, zbog jednog lošeg komentara, ali iskreno izgradio me i naučio me da sad apsolutno nema potrebe, ja nemam kome stvarno više da se pravdam se sebi, svojoj porodici i najmilijima. Ovo ostalo, ja sam navikla da se probudim i pročitam neki negativni komentar. Nekad se zapitam zašto tako misle o meni, s obzirom da i, posle svih tih osoba koje su prošle kroz te sezone, nisam baš najgora, ali tako me komentarišu, razumeš? Ali nema veze, šta je tu je? A ti nerviraju ti komentari? Po početku jesu, ja sam plakala kad pročitam tako neki komentar meni i bude mi loše. Bukvalno depresija me uhvati, ali sad bude mi sve smiješno, zato što vidiš profil te osobe koje komentariše, to su uglavnom zaključeni profili, nemaju pratioce, lažne slike. Nikome nikad u životu nije sreo i rekao u oče ti si takva, sram te bilo zbog ovog. Niko, nego sve su to pohvale, cici, mici, bla, bla, bla. I onda sam shvatila sve kako funkcioniše, tako da iskreno ne interesujem. I što bolje. Što više te pljuju, to je bolje, iskreno. Tako da što si više na meti, to si interesantniji i neka pljuju. Iskreno. Realno. Ja znam, na primjer, kad izlazi emisije i kad krenu, na primjer, sad izađe promo, u komentarima nema šta nema. Ja znam da će to biti dobro. Ako nema nikog, meni bude rekao nešto. Nešto se da nije dobro. Da, pokvario sam čim nema nikog da me vređa. Uglavnom kad me vređaju to bude stvarno dobro. Nekako navikao sam da živim uz taj hejt. I ja isto. I prosto prilagođavam osobe oko sebe da se naviknu također, pošto su okružene i tipa kad okače sliku story sa mnom. Moji roditelji su bili svedoci da tipa sedim kući sa tatom, sa mamom, komentarišemo nešto, iz ovih novinari pitaju kao vaša ćerka se nalazi tu i tu sa tim i tim, a ja sedim pored njih, razumeš? Tako da... Kako su oni reagovali na sve komentare? Ajde da počnemo, ako... Generalno, ja tebe nikad nisam upoznao kao da sam te upoznao i mislim da ti ni publiku upoznao. Nismo imali ni priliku, ni dobro, izdešavale su se neke stvari i to sve. Mislim, tih 10 mjeseci u realitiju svako vodi svoju neku priču i prosto zbog nekih pitanja, klipova i svega toga da ne bi došlo do toga, postoji distanca. Što se tiče toga, mislim, stvarno mi je najbitnije šta mi je porodica. Mislim, meni su oni sve na svetu i za njih dajem sve. Moj otac je nakon prve sezone i dobio šećer zbog mog učešća, zato što su tu bile neke teme, povezivana sam bila sa nekim pevačima koji nisu baš na lepom glasu danas i jako je bilo kritično kad sam izašla. Međutim, sada ja komuniciram sa njima kao da smo prijatelji, najbolji drugari, ortaci, razumeju me, 100% podržavaju me u svemu i to mi je jako drago i najbitnije, jer nekako ostvarila sam se, ajde kažem, u svakom smislu, pošto sam devojka, razumeš, i prosto nema potrebe da zavisim od bilo koga i oni su ponosni na to jer znaju da sam sutra sigurna. I što god da se desi, ja imam nešto svoje iza sebe. Tako da navikli su i oni na te komentare, isto im je kriv jer znaju ko sam, šta sam, tu su bili i loši komentari od moje rodbine, kao u fazonu. Ja potičem iz porodice, znate kakva je Crna Gora, moj otac je bio inspektor, njegovi roditelji su bili profesori, poznati su bili jako dugo dole u Crnoj Gori, mislim u bivšoj Jugoslaviji tada.
baš su bili cenjeni. Naša porodica je bila jako cenjena. Od moje mame svi su bili doktori. Ja sam krenula tim putem. Koju si školu otišla? Ja sam završila gimnaziju, bila sam bubalo, jedno bubalo, ono baš letnji raspust, svi se provode, svi se vesele, deca se igraju, ja bubam, čitam lektire. Ono da budem prva koja je pročitala. Tako da završila sam i pravni, upala sam na budžet u top 100 najboljih studenta u Crnoj Gori, tako da i za to postoje isto dokazi, mislim, nema potrebe da se pravdam. Otkud ti onda da uđeš u reality? Naprimjer, imala si lepo odrastanje. Jesam, imala sam sve, bukvalno sve što sam poželjela, ja sam imala i dan danas. I tata mi je pomogao oko stana. Mislim, ljudi se pitaju kao, otkud njoj sad pare toliki za kuću, za stan, pa ja imam svoju porodicu za sebe, hvala Bogu, pa ja imam. Bilo je, znaš kako je to bilo? Radila sam kao novinarka. Stvarno? Da, dnevne novine Dana, ako ste čuli, dole kod nas. Pisala sam tu neku šarenu stranu, prodavala sam knjige i stvarno plate su bile katastrofalne, kao i dan danas dole. Tako da otišla sam u restoran da proslavim Novu godinu sa svojim društvom i ja sam generalno pevala za moje društvo. Uvijek mi je bila nekako sramota, trema i kako smo vremenom, kako je odmicalo veče, ja sam malo popila. I kaže moj drugar pevaču, može Marijana da otpeva neku pesmu, čisto za nas. I naravno pevač me pustio, pozdrav za Sakija Kalača, on je kod nas dole poznat. Prva pesma jedina koju sam znala bila je zapravo Kukavica od Cece. I ja sam tu pevala i krenuli su ljudi da mi donose bakšiš. Meni je bilo, znaš kao, neko ti daje pare. Baš mi je bilo nekako glupo i neprijatno, međutim on rekao uzmi kao. I posle mi je prišao i rekao daj da sedi da porazgovaramo. I kaže, mlada si, vrckava si, naučit ćeš repertoar vremenom, naučit ćemo te tehnikama kako i šta. Jel bi ti mogla da kreneš od sutra sa nama da radiš? I meni je to bilo nekako, ja sam od uvek od malih nogu gledala kad god mi dođu gosti, ja uzem daniski i kao pevam njima i tražim posle pare. Dođe mi tetka iz Amerike koja je bila puna para, ja joj otpevam pesmu, popnem se na stoj i kažem tetka vadi pare. Pa ti sad kad budeš pevala stavno peva, zovi tetku, otpevaju na slušalice. Tako da to je neka anegdota iz detinjstva koju dan danas pamtimo, tako da se od malena znala otprilike šta ću ja da radim, čak sam išla u crkveni hor. Mene je samo to zanimalo, bez obzira što sam ja pozavršavala te sve škole i što sam bila jako dobar učenik, ipak me više vuklo to nešto drugo. Tako da od te noći to zapravo kreće i moj tata ništa nije znao. Ja sam bukvalno kad je on išao, pošto je generalno uveče išao na posao, ja sam tada imala svirke, ja se spremim u svojoj sobici, kroz prozor, taksi i na svirku. Niko ne zna ništa. Svi misle ja spavam, ja zaključam svoju sobicu, niko ne zna ništa. Sve do momenta dok njegov kolega nije bio na moje svirci. I zove mog tato i kaže kao nisam znao da ti je ćerka pevačica. Kaže, kakva pevačica, on je poslao inspekciju po mene. Mislim, patrole su se okupili ispred, a meni društvo tu mene blam pojao, razumeš? Se okupili, kupe me, kod da sam, ne znam ja šta, neka mafija, ne daj Bože. Odvezili su me kući i onda sam sela sa tatom da pričam oči u oči. Ja sam znala da tu moram da se odlučim. Ili ovo ili ono, nema između. I ja sam ipak odlučila da idem dalje, da se bavim pevanjem, da to volim, bez obzira na sve škole koje sam završila.